za Dejana. Ma bre, boli mu. Nije, Mili. Ovako. Dobroveče, Milano. Dobroveče. Milica, za to što ćete vi sve pare meni da uzmete, bit će Milica. Evo pare. Pare, evo pare. Za vaše televizore, veš mašine i Milici za pupnatog zeku. Izvoli, Ivana, možete pozdraviti. Hvala ti puno. Nakon svađe sa Alex, nisi je htio ni poljubiti. Rekao si joj da je ne voliš i da ti se gadi. Zašto si odmah kad si čuo da su po trčci car i Mina promijenio ploču i ukrenio se za 360 stepeni? Odmah si skočio na Alex i počeo je cmakati grlit. Ovo je sad kontra od svega onoga što ljudi ovde navode. Kontra, sad kontra. Dobro, ti odgovoriš ovo gledo. Logično su rekli da sam tad nju, kada su postavljeni, zato što su bili govorili ovde da meni Sanj oslobađa put, sad je kontradiktorno, sam baš tad krenuo da je ljubim, u suštini tad sam trebao da odmaknem od sebe jer mi se otvarao taj... ono, mlečni put. U suštini kontra sve. Toga ja sam s Aleksandrom imao raspravu. I rekao sam tad, neću da budem ni u budžetu, nemoj da me ljubiš, to je bilo u pušionici. Ne ljubi mi se. Došao zato što stvarno sam bio, nervozan sam bio, zato što nije bilo potrebe za tim. Znaš, zamisli kad bi ja ljubomorisa i tako, što si ti dobila veliki budžet, da li si ti nekom lepo, lepa si, nosi lepa, pa neš sigurno nositi zavesu kad izađeš se sunčaš, nego se sunčaš u grudnjaku. Izvini, pa tebi svako ko prođe može pogledati u grudi da bude zaljubljen, da ima neke bludne misle, razumeš? To je mnogo gore kad je neko zaljubljen, razumeš? Da. I sad ćeš ti meni tu svaku sitnicu, pa ja kažem što nisi našla nekog škarta, ovako pa ga guraš ga u kolicima, ne mislim da si da je škarta. Što na Miljanu aludiraš? Ne, nego nađeš nekog takvog pa ga ti ga dvori ga, razumeš, uvek ga peri ga i nek ti to bude, mamak nikoga ne gleda. Mislim, ja sam svesna da ću nju biti zaljubljen neko i da će se svideti nekom. I kad izađemo napolje moram biti svesna kad se pojavimo da će da gledaju nju. Nisam našao tepsiju ovu vamo što je zagorela, ona sa kancerogena. Nego sam našao princezu. Razumeš, kad mi se našminka, kad mi se sredi, bude mi tip-top. Ja je non-stop gledam, okrenuo sam ka njoj 24 časa, želudac mi se uvrnuo. I šta ja sad treba da budem ljubomora non-stop? Ne pada mi na pamet. Ti si pričao da si protiv ljubomora i da nisi ljubomora. Nisam ja ni imao izlaganje. Tako da, što se tiče toga u pitanju, ja sam nju odmah ljubio, posle toga smo se pomirili i mi se smačamo stalno. Znači to nema veze sa tim? Pa nema, ali neka ljudi prave poređenje meni u tom. Dobro, imaju pravo, Bože, mogu pitaju šta god im pada ravno. Kad smo mi u teorijama zavere, mogu i oni da budu. Realno, kad ja mislim da zavere ravno počne... Pa koliko ste komplikovani, čudno da ne budu. Hvala. Alex, imaš neki komentar? Nemaš. Sigurno. Ajde, ustani, reći. Imaš. Ajde, prestani. Imaš. Ne, stvarno, ne smatram da je to zbog toga. Nekoga je popustio bes. Bio je besan, stvarno, ceo taj dan na mene. Zbog toga što se izdešavalo. Posle se iskulirao malo i tad me poljubio. Nema to veze sa tim što su oni potrčili i tako dalje. Ne smatram ja da njega zanima ta strana više, niti da bi se on vraćao. Ja verujem u njegovu ljubav. Ja verujem... Da, samo ja njega interesujem i to je tako. Ovo što pričaju ovde sa strane, to mene zaista ne zanima. Ja verujem njemu i smatram da samo njemu treba da verujem, a ne ovim ljudima ovo. Hvala. Idemo dalje. Pitanje za Zolu.